mogli bismo našu priču da počnemo standardno. Maksimama poput ljubav se ljubavlju vraća ili kako je podrška porodice važna. Međutim, rečeno nam je da naša glavna glumica u ovoj epizodi voli sama da se predstavi. Zdravo svima. Ja sam Tijena Altamjanović. Bavim se mnogo. Imam lepe polodicu. I ja volim polodicu. Ona je, mislim, jedna djevojčica, odnosno djevojka, sa puno svojih interesovanja. Znači, radoznala, takva je bila i od malena. Znači, i ima jako veliku motivaciju i želju za uspehom. Kada ste saznali da Tijena ima Downov sindrom? To je bilo par dana po njenom rođenju. Lekari nisu bili sigurni da on ima Downov sindrom i tek kada je urađena genetska analiza, kada je urađen kardiogram, ustanovljeno je da on ima Downov sindrom. Ja uvijek želim da znam jačinu neprijatelja protiv koga se borim. Tako sam kao i svaki štreber krenula da čitam svu literaturu koju sam mogla da pročitam o Downovom sindromu. I naišla sam na mnoge nelogičnosti, jer u svim tim knjigama piše šta oni ne mogu i koje su njihova ograničenja. Onda sam odlučila da prestanem da čitam i da se posvetim svome detetu. Vi se tu borite sa sobom, da li je to to ili nije, posmatrate svoje dete, po čemu se ono razlikuje ili po čemu je slično nekom drugom i onda krenete da se ponašate normalno prema tom detetu kao i prema svakom zdravom detetu. Uživate u njenom odrastanju, pratite svaku promenu, beležite svaku promenu i srećni ste kada postignete nešto. Moja sestra Tijana je veliki šampion i posle svake pobede, svakog njenog uspeha me podstiče da budem sve bolji u onome što radim. Ja i Tića ponekad se potučemo, posvađamo se zbog neke gluposti, ali na kraju daja dođemo, zagrlimo jedan drug i sve bude lepo. Šta reći, naše čudo deteta, sada već devojke, koja je od malih nogu pokazivala tu svoju borbenost i želju i volju da uspe i da sve što radi, radi na najbolji mogući način. Otuda i njena čuvena krilatica koju svakodnevno spominjem, alte ne, ja sam najbolja, ja sam kraljica, ja sam prva. Otuda ima naziv koji je dobila od mame, da je narcisa i nekako to ide uz nju i svi smo prihvatili. Mogu da kažem da ne bih da zvučim subjektivno, ali svi mi nekako volimo da hvalimo svoje najbliže, svoje najmilije i da su oni najbolji i da nema boljih od njih, ali zaista ne želim da budem subjektivna, nadam se da mi se neće naljutiti ostalo troje, Laza, Staša i Maša. Mi smo jedan peterac koji funkcioniše na način kao da smo drugari, svi smo na istom nivou i pravimo razno razne zavrzlame, žurke i ostalo. Zato i smatram da se neće naljutiti jer Tića je prava blagodet. Tića je osoba koja nas svakodnevno uči da se treba radovati svakome danu, svakom uspehu i da živimo život punim plućima, da ne postoje granice, da ne postoje prepreke, da sve što se započne može da se odradi na
najbolji mogući način. Njena pojava je kao sunce posle kiše, znači prosto i oseti, neretko se dešava, znači da kada se stvarno osjećam loše zbog koje kakvih stvari, da dođe i pita me ko te iznervirao, ko te naljutio, da li ti se opet direktor popeo ovde, i njen zagrljaj je toliko lekovit da u momentu stvarno možete da zaboravite na sve brige koje vas u tim momentima more. Lenta, šminkerska četkica, gitara, kuhinska kecelja, oprema za karate, deo su Tijaninog života. Radoznalost i znatiželja su ono što je kroz život vodi. Hoćeš da nam kažeš šta je ovo što nosiš? To sam u Crnoj Gori, u Podgorici, ili bolo da mis internetom. Tamo ja volim haline i badam tamo pokazalam da sam lepa, pametna, zgodna. Da sam čas šminke uzveldali tamo i sam nasmikala mamu, nanu, sestre, da sestre i ja hoću da i moju tetku da šminkam. Čula sam da se baviš i muzikom, ili tako? Da, i muzikom odma dana. Petkom na čas pevana sa nastavnikom. On se bavi i gitarom i pevane. Mi smo čuperci i mi tamo petkom idemo da pevamo rokove pesme. Koji su ti omiljeni bendovi? To je dobro pitanje što ste postavili. Bajaga, Zubla Čorba, EKV, Pali, Balak. Oj, sam ljak se. Ajmo. G, A, C, D, A, C, D, E, C, D, C, D, E, G, C, D, E, G, D, E, G, A, E, G, A. Tijana je jedna vesela, svestrana i uporna devojka. U okviru naše škole imamo inkluzivnu radionicu Čupavkovi Čuperci na kojoj je Tijana redovno dolazila i tu nas je oduševljavala svojim prisustvom koliko je muzikalna i razdrgana. Ona je poželjela da nauči da svira gitaru naše škole, gitare Čupavko, što smo mi sa oduševljenjem prihvatili da bi posvetili maksimalnu pažnju.
To je trajalo negde oko godinu dana dok nije savladala neke osnovne tehnike sviranja i čitanje note i tonova. Ideja od samog početka bila je da se priključi grupnoj nastavi, što je ona, ali smo i mi u školi gitare Čupavka sa velikom radošću započeli. Upornost i želje da nauči da svira gitaru, ali i učešće na koncertima, verujem da je bio jedan od njenih glavnih ciljeva, što je nas baš onako oduševilo. Mislimo da smo bili stvarno na pravom putu. Mi nju učimo da svira gitaru, a ona nas neke životne lekcije. Ja kao tetka, ali često se postavljam i kao drugarica i kao prijatelj, tići ne samo tetka, zvuči onako rogobatno, jesam autoriteta, mogu slobodno da kažem i uzor u mnogim stvarima koje ona danas i voli i radi i želi. Jedna od stvari koju sam, da kažem, usadila i koju od malih nogu zavola, to je ljubav prema muzici. Kada je naučila da čita i piše, bukvalno me je terala da joj pišem tekstove svih pesama kako bih naučila na pamet i onda ih interpretirala kao i u originalu. Znači, onda smo nas dve izvodile koreografije, igrale, pevale, snimale i sve ostalo, i prosto mi je drago da i do dan danas, znači, ostala verna toj ljubavi. Ja sam čula da i ti umeš da mesiš, da spremaš, je li to? Da. Tako što sam ja smel pekelkam, polavim piću, mine pićem, kiflićem. Šta najviše voliš da spremaš? Piću. A šta najviše voliš? Je li spremaš sa mamom? Spremam sa mamom kiflićem. Se oprobala i u raznim sportovima, od atletike, stonog tenisa, plivanja, karatea. Vlasnica je preko 40 medalja i studentkinja sportske akademije. Ja sam mislila da će završetak srednje škole biti kraj njenog formalnog obrazovanja i ona je pričala da će upisati fakultet. Za mene je to bila nemoguća misija, jer treba prilagoditi taj plan i program takvom detetu. Međutim, znači, njen trener karatea, Livius Bunda, me si pitao, pa da li biste probali na sportskoj akademiji da upiše za operativnog trenera u karateu? Da, probat ćemo. I eto, još jednu svoju želju je ona ispunila. Kojim sportovima se ti sve baviš? Polovane, atletika, stoni tenis, bocane i karate. Ja sam čula da si ti državna reprezentativka u karateu. Da, u karateu. Kako si se osjećala kad su te odabrali za državnu reprezentativku u karateu? Onda ću se plesečno. 19. maja je evropsko prvenstvo iz karateja. Ja imam novu kartu koju se spremam za to evropsko prvenstvo. To sam čula, se me malo mene razpakali. Tijana Stamenović je ovdje sa nama od leta 2019. godine je došla. Veoma je posvećena karateu i njen odnos prema karateu je izuzetan. Tako da bi svako to poželao, ja kao trener i učitelj, uvijek bi poželao jednog takvog učenika i sportista. Ona ima inače plavi pojas, polaže na te pojaseve po našem programu koji je
u jednoj, na jedan način je čak specijalizovan za osobe sa invaliditetom, ali sa druge strane gledamo da što više ih ne razlikujemo u odnosu na ostalu decu. Zbog njenog odnosa prema radu, prema karakteru i tako dalje, mi smo se dogovorili da ona počne na sportskoj akademiji ovdje u Beogradu, da se školuje za trenera. I ona je prva osoba sa Downovim sindromom koja se školuje za trenera za osobe sa invaliditetom. Na sportskoj akademiji ovdje u Beogradu od ove godine smo krenuli sa takvim jednim programom i imamo nekoliko studenata koji se sada školuju i od njih očekujemo da jednog dana budu sjajni treneri. Također, ono što je bitno, ja očekujem od nje da jednog dana položi za crni pojas. Sa druge strane, Tijana se trenutno priprema za prvenstvo Evrope Poreča, u koji se održava maja mjeseca u Poreču, to je seniorsko prvenstvo Evrope i prvi put će ona nastupati u konkurenciju para karatista za Srbiju. Važno je da se tamo pojavi, da to bude njoj jedan dodatni motiv, da se trudi, da trenira i da vidi kako izgleda kada si, da kažem, kada ideš u pravcu velikog sportista. Želja je da jednog dana sa velike terase Skupštine grada, kao i svi veliki sportisti, bude dočekana i da pozdravi tamo publiku koja će doći. Hvala vam, ministre, sjajno. Ministre, dobri. Ono isto što je meni posebno bitno, to je da su ova deca izuzetna jedna grupa dece koja je ne samo posvećena karakter i sportu i našem klubu, na kraju krajeva i nama trenerima, nego što između sebe su sjajni drugari, sjajni prijatelji. Između sebe ne prave nikakvu razliku. A mi imamo običaj sa ovima starijima da se našalim, da kažem idemo na kafu, pa odemo da popijemo negdje kafu, malo se ispričamo i tako. Imamo i taj običaj ovdje da zajedno svakog našeg člana kada ima rođendan, oni tu ovdje na jedan poseban način to obeleže i to je to lepo što oni svi nosi s ovog našeg kluba. I verujem da će Tijana, ona, Nina, Dragana, Dejan, Milica, Ana i tako dalje, ja verujem da će oni dugo da se bave karateom, a deo njih će sigurno da nastave čak jednog dana kao treneri da vode treninge ovdje kod nas ili negdje drugo. Nije Tijanin put do sportske akademije bio lak, ali je uspjela. Nemaju sva djeca tu sreću jer nedostaje podrška društva. Jer podrška društva ne postoji. Znači neki mali korak nas ka njihovoj podršci je veliki korak za njih. Ono što me je obradovalo i što sam čula, Tijanina osnovna škola Miloje Pavlović kreće da radi ranu intervenciju, čega nema u Srbiji, što će znatno olakšati roditeljima, pre svega mlađe dece. I mislim, ja sam se baš oduševila kada sam čula da kreću u tom smeru. Ono drugo što smatram lošim je obrazovanje. Već pomenuta škola u kojoj je Tijana završila osnovnu školu i bila đak generacije je njoj donela jako široko obrazovanje i vi prelaskom u srednju školu
to je u našem slučaju bila srednja zanatska škola, očekujete da se to obrazovanje nastavi. Međutim, u toj školi nailazite na prvo jako veliku negativnu energiju, na jako slab rad, jer ako vi želite da se vaše dete obrazuje, u toj školi to nećete dobiti. Znači, jako velika diskriminacija dece. Opet, krenuli smo na sportsku akademiju, gde je ponovo druga priča, gde su ljudi posvećeni svome poslu i onda shvatite da nije do stepena obrazovanja, nego je do ljudi. Znači, malo više empatije i malo više rada. Vaša poruka roditeljima dece koje imaju Downov sindrom ili neku vrstu invaliditeta? Verujte u vašu decu, jer sva čuda su moguća. Imaš li neku poruku za naše gledalce? Da svi da budu kao i ja i da da svi da budu kao ja i da sve da gulaju kao ja. Tu se vam da ću se bavim i ja hoću da probam nešto novo da se bavim. Junakinja naše priče mnogo puta je probila granice. Ostaje još samo njena želja da je nakon evropskog prvenstva dočekamo na tom čuvenom balkonu. Aprila 2011. godine emitovana je prva epizoda emisije Mesto za nas. Napunili smo 10 godina. Temama kojima smo se bavili, u pričama koje smo pričali, pokušavali smo da osobe sa invaliditetom, njihove probleme i njih učinimo vidljivijim. Nadamo se da smo dobrim delom u tome uspeli.